Pa iskreno ništa nešto specijalno, ovaj, znam da je svakom futbaleru bitno da, da ima zdravlje u svom poslu, tako i meni su svi to poželili, da sam živ i zdrav i ja to isto sebi stvarno želim, ne samo sebi nego svim svojim saigračima i svakom futbaleru koji se bavi ovim sportom, jer znam da evo, imao sam povredu, mjesec i po dana sam bukvalno, mi je mnogo bilo teško i znam kako je kad... Tako da, eto, samo želim da smo živi i zdravi i sve drugo je manje više bitno i sve drugo će da dođe. Pa, lepo, odmorio sam se i baš sam se spremio, ovaj, uželeo sam se bukvalno fudbalu. Bio sam malo na Maldivima i bio 5 dana u Dubaju i baš mi je bilo lepo i to je to. Pa, to su sve, ovaj, ne znam, šta bih mogao da kažem, da to su sve neke priče, vidjet ćemo šta će da se izdešava. Ja imam ugovor s Partizanom još godinu i po dana i... Znate kakav je prelazni rok, što se kaže, živa stvar, može svašta da bude, nikakav problem mi neće biti ako ostane, meni je ovde stvarno lepo i osjećam se kao kod svoje kuće i eto, i ako ostanem, bit će mi još veće zadovoljstvo i to je to, ako odem, možda će mi biti, nije možda, nego sigurno će mi biti teško i to je to, eto, vidjet ćemo šta nosi prelazni rok. Pa, ja ne znam, svi bi voleli, svaki futbaler sam siguran da bi voleo da igra u toj ligi petice, od tih 5 najboljih liga, tako sigurno i ja, ali opet ja sam, da kažete, u nekim, eto danas punim 29 godina, u nekim godinama, što ja ne gledam tako, zato što, eto, ja se ne osjećam bukvalno da imam 29 godina, ja se mnogo mlađe osjećam što se tiče fizički. Tako da, ne znam, sa ove sad tačke gledišta, meni samo treba, eto, treba, ako bude, bude, ako ne, onda to je to, da se potpunosti obezbedim finansijski, to je to što se mene tiče, eto, s druge strane, ja mogu ceo život da ostane u Partizanu. Pa, jeste teško, bukvalno, još meni, eto, što sam odmarao zbog povrede mesec dana i nije samo meni, nego, eto, uhvatilo nas upale, što je i normalno i bolje, to znači da dobro radimo, teške su pripreme, krenuli smo svaki dan, eto imamo po 2 treninga, danas su nas poštedili, imali smo slobodno popodne, pa smo mogli malo da se opustimo na bazenu i u sauni. I ovaj, dobro je, lepo je ovde, sve fenomenalno, bukvalno, eto, u ovom hotelu je bio Galatasaraj, tako da suvišno je pričati o uslovima i sve imamo za dobar rad. Pa, teško, ali moram, volim da jedem slatko, ne preterano, ali eto, pogotovo što oni imaju mnogo dobre baklave, tako da eto, svaki put kad prođem posle ručka večere, moram da uzem eto, jednu, dve, jer teško je obiti. Pa nisam dugo, ali sam imao normalnu kosu, gustu, ne možete da verujete da kad mi ja pokazao neke slike, da sam to ja, ali eto, malo genetika, malo moje neke gluposti koje sam radio i eto, napustilo me kosa.